Voilà. Ja, wir sollen drin kommen. Olivas, Giuliano. Ante Bulic. Alen Vitasović. Vladimir Grdović. Škoro. Ja bih se ovom prilikom zahvalio što su gostovali na mojoj pismi i na mom spotu. Znate, bilo je onih koji nisu tili, a oni su tili. Ja im se zahvaljujem i vjerujte sam dužni. Hvala vam. A sada ćemo to uživo. Dajte mu vaše ruke. Kad se
Veliko, veliko hvala! Vidimo se opet! Živili i Bog vas blagoslovio!